A proteste ispred Republičke izborne komisije prati naša reporterka Jelena Milutinović. Jelena, kakve su šanse da zahtevi opozicije budu ispunjeni, odnosno da izbori budu poništeni? Anmari, još se ne zna odgovor na to pitanje, ali evo, opozicija se već šesti put na protestu ispred Republičke izborne komisije trudi da ukaže na brojne nepravilnosti koje su se dogodile tokom izbornog procesa. Dakle, podsjećam da i iz opozicije i iz nevladinih organizacija koje su posmatrale izborni proces, takve informacije stižu iz dana u dan. 17 nevladinih organizacija stalo je na stranu opozicije kada tvrde da su izbori bili neregularni i da bi trebalo da se ponove. Juče smo čuli iz organizacije CRTA, iz posmatračke misije te organizacije, da su prikupili i javnosti predstavili dokaze o brojnim nepravilnostima koje su, kako kažu, uticale sasvim sigurno na rezultat izbora u Beogradu. Tako oni posebno navode slučaj izbornog inženjeringa kada kažu da su dovođeni brojni birači iz drugih gradova, iz Republike Srpske, da glasaju ovde u Beogradu i da su uglavnom prema njihovim nalazima glasali u onim opštinama u Beogradu u kojima je Srpska napredna stranka na prethodnim izborima 2022. imala slabiji rezultat. To je, kažu, nelegalno, nelegitimno i nije moglo da bude izvedeno bez znanja institucija, pre svega bez znanja Ministarstva unutrašnjih poslova. Evo, čuli smo i da se oglasilo Više javno tužilaštvo u Beogradu koje je saopštilo da su reagovali u desetak slučajeva prijava izbornih nepravilnosti, među njima sumnje na mito, sumnje na falsifikovane potpise, na falsifikovane glasačke listiće. Čuli smo i da su reagovali, govorili o slučaju Arena, odnosno organizovane migracije birača i da su obavestili policiju o tome, ali evo, opozicija kaže da je to zakasnela reakcija. Na sve to vlast svih ovih dana tvrdi kako su izbori bili zapravo regularni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić čak je rekao da su ovo bili najpošteniji izbori do sada, a premijerka Ana Brnabić navela je da organizacija CRTA svojim, kako kaže, netačnim insinuacijama pokušava da destabilizuje Srbiju. Ona je rekla da svaka dobro organizovana stranka, osvrćući se na tvrdnje o organizovanoj migraciji birača, ima pravo da dovodi svoje birače ukoliko oni ovde imaju birališta i tu ne vidi nikakav izborni inženjering. Takođe je pomenula i birački spisak i rekla da je razlika u ovom sadašnjem biračkom spisku na ovim izborima u 12.000 glasača u odnosu na prethodne izbore i da je to razlika samo u 1%. Tako da negiraju da je bilo kakvog izbornog inženjeringa. A kada smo već kod biračkog spiska, tu su i studenti koji su i večeras ovde na protestu i kojima je u fokusu upravo birački spisak. Oni su dali rok nadležnim institucijama do ponedeljka da im u njihovom pravnom timu omoguće uvid u birački spisak i u sav izborni materijal. U suprotnom najavljuju višečasovne blokade. Hoće li biti još nekih reakcija vidjet ćemo možda već sutra, jer je predsednik Srbije najavio obraćanje javnosti u prepodnevnim satima. On je ranije rekao da formiranje vlasti u Beogradu zavisi od odluke liste Branimira Nestorovića. Nestorović se danas obratio javnosti i rekao da neće u koaliciju sa Srpskom naprednom strankom, pa evo, vidjet ćemo da li će to biti zapravo razlog za raspisivanje novih izbora, a evo i kako je Branimir Nestorović svoju odluku obrazložio. Nameće se neka dilema da mi smo odgovorni za sudbinu Beograda, jer ako mi nekog ne podržimo, mislim, onda će ne znam šta se desiti. Mi ne možemo da prihvatimo to, znači, mi ne možemo da prihvatimo odgovornost da mi presuđujemo za nešto što nije naš problem. Mislim, problem je kreiran na drugom mestu, taj koga je kreirao neka ga rešava, mi ne možemo da učestvujemo u tom rešavanju tog problema. Znači, sad mi ako podržimo jedne, druge, mislim, onda će ovoga, nemamo mi potrebe da se opredeljujemo, neka budu novi izbori u Beogradu.